Dobar dan. Da li vi ste za Glas Šumadije da date izjavu? Šta vas motiviše da izađete na ulice? Pa motiviše me zato što sam 15 godina od kad sam postao svestan sebe bio demotivisan i sada smo konačno dobili neku novu energiju da bismo krenuli neke nove promene i stvaranje nekog novog sistema. Hvala vam. Da li želite da kažete svoje ime? Dušan Damjanović. Hvala vam puno. Nema na čemu. Dobar dan. Da li neko od vas želi da govori za Glas Šumadije? Da. Da li možete da nam kažete šta vas motiviše da izađete na ulice? Vi, mladi, vaši zahtevi i sve ono što želite da promenite u ovom društvu. Imam 70 godina, ja to nisam uspeo. I ako vas interesuje što su suze ljudi moći, žal za život. I sramota od vas se stidimo, što to nismo uspeli mi da uradimo, nego smo dočekali da nam vi pravite kuću koju mi treba da živimo. To je to. Hvala vam puno. A ove zlotvore skinuti i osuditi na sve moguće načine najstrožijim kaznama. To su ljudi koji ne vole svoj narod, koji rade protiv svog naroda, koji rasprodaju svoju zemlju, rasprodaju ljude. Užas, katastrofa. Hvala vam što ste govorili za Glas Šumadije. Da li želite da kažete možda vaše ime? Dragan Todorović. Da li neko od vas možda želi da govori za Glas Šumadije? On voli. Njega kamera voli. Da li možda želite da govorite za Glas Šumadije? Da li možda želite neko od vas da govori za Glas Šumadije? Da nam kažete šta vas motiviše da izađete na ulice? Pa motiviše me ova mladost, a došla sam da podržim sve profesore, nastavnike, učitelje, dekane, rektore koji su uz studente za neko bolje vreme, jer mi već 30 godina živimo naše generacije u nekome faklu i smatram da je ovo da su ova deca neko svetlo na kraju tunela. Hvala vam. A zahvalila bi se i Glasu Šumadije koji sve to lepo prenose i mi sve to lepo možemo da vidimo. Hvala vama. Da li želite možda kažete vaše ime? Varlo Becna. Hvala vam što ste govorili za Glas Šumadije. Dobar dan. Da li možda želite da govorite za Glas Šumadije? Da li možete da nam kažete šta vas motiviše da izađete na ulice? Mislim da ne treba ni pričati o motivu, želje za promjena, želje za to i da ih pratiti mlade. Oni su trenutno jako neki, oni su navodili. Hvala vam. Da li možda želite da kažete vaše ime? Hvala vam što govorite za Glas Šumadije.
Da li želite možda da govorite za glasovanje? Da. Pitali ste, jel idemo live? Da. Pozdrav za sekretar. Dođite na malo van, malo nas prijateljite. Hoćemo. Da li možda želiš da kažeš svoje ime? Igor. Hvala. Da. Da li možda želite da govorite za glas Šumadije? Šta bi mogli sada da kažem? Šta vas motiviše da izađete na ulice? Mislim, mene motiviše da se nekako borim za ovu državu, da oslobodimo, da kažemo, od ovog terora i svega ovoga što se dešava. Podržavam studente, zato što oni su nekako digli u revoluciju i borimo se uglavnom za našu budućnost i oni se bore za našu budućnost. Uglavnom, evo, mislim, zbog studenta najviše, ako mogu reći, ja sam ja uz njih. Hvala, ti si srednjoškolac, jel da? Da, prva godina u drugoj Kragujevačkoj gimnaziji. Dobro, da li želiš možda svoje ime da kažeš? Marko Makiš. Hvala ti što govoriš za glasovanje. Doviđenja. Dobar dan. Da li možda želite da govorite za glas Šumadije? Za glas Šumadije? Da. Evo, može. Da li možeš da nam kažeš šta te motiviše da izađeš na ulice? Pa, motiviše me to što Srbija, naša mila mati, je odavno prestala da bude servis građana i postala servis mafije i krupnog kapitala. I zaista bih voleo da u ovom trenutku više ljudi koji su, da kažem, na ovoj strani protesta bude uz nas i ne gleda nas od kuće. Tako da, Kragujevčani, nemojte da sutra osjećate grižu savesti kada se ovo bude završilo, a od vas zavisi kako će se završiti. Hvala puno što ste govorili. Možete da nam kažete možda vaše ime? Branko Milošević. Hvala puno. Dobar dan. Da li možda neko od vas želi da govori za glas Šumadije? Dobar dan. Da li možda neko od vas želi da govori za glas Šumadije? Možete nam reći šta vas motiviše da izađete na ulice? Pa pre svega moji maturanti koji su ovde redari iz škole. Oni me najviše motivišu. Onda me motivišu naravno studenti i zato što su oni nas sve pokrenuli da se borimo za pravdu. Ja sam uvijek u svoje đake, sadašnje, uz studente koji su od nekih su bili moji đaci i uz mladost koja Na primjer ja. Tako? Da. Eto, super. Eto, kažem, pre svega mislim da mi treba studentima i đacima da čuvamo leđe i da pružamo podršku i da se borimo sa njima, jer mislim da nema drugog puta osim nastaviti u ovoj borbi do dalje. Hvala vam što ste govorili za glas Šumadije. Da li želite možda kažete vaše ime? Naravno, Meri Jeremić. Hvala vam puno. Ćao. Dobar dan, da li neko možda od vas želi da govori za glas Šumadije?